Dobar dan ekipa, dobrodošli u novi video, evo nas u Tučepima ovdje. Došli smo na kupanje, malo ćemo snimati šta se dešava na moru. Mlad Dražen Petrović je s nama. Dobrodošao Petroviću. Trica. Malboro ta četvorka ide da kupi. A tu je i Mate Čota s nama. Penny. Jaj. Šta si rekao čet? Evo, vi ste nirao. Di? Skupio se. Ovem tuturu tuturu tu broje zauze. Tučepi. Mija Tavić i Vegar mlađi. Šta ćeš? Dobre, pa nema baš ljudi. Bolje je za nas. Tako. Vegar! Može se kupat, Penny? Može se kupat? Aha. Može ovako. Ne može, ne može, mora pod, ne mere pod to, ne mere pod to. A ovo je Turska. Jel? Ne, ne, Tuzlanska, ne. Tuzlanska. Tuzlanska mosta. Ipi jale, bro. Ajde ćemo, ajde. Evo sjeli smo po pivu. Kupim neki kafić, normalan, dobra pozicija na plaži, mora raditi. Anatolje s nama. Čota, šta je smiješno, brate, snimamo.
Hladna voda. Ode to da skoči. Da ga vidi. Evo ga. Jel hladno? Još da ja probam. A nije toliko baš, a? Dobro je. Dosta. Koliko je upad ove, 10 maraka, evo? 350 kuna, ima dan i hvala, vidi. Dobar dan, evo nas, došli malo probat tu. Naš novi Kio Sanatol je tu. Džomlice, ćeš malo da probaš. Uhvati ovo. Uzmi ovo. Odlično, dojste svi one, to je make-up. Ovo su venirice u točepima. Može. To smrlo. Može, brat. Fano može. Gdje ću, Andi? Profesionalno. Fano, ugodna. Profesionalno i ugodan ambijent. Ima ovdje čega poželite, stvarno. Od medomače travarice, sapuna, lađa. Stavi koliko košta. E. Neće. Ovako će, ja sad više neće. To je tjenova, to je tjenova. Šta je? Može jedan sa meni, može. Koji što pa je da novi ima? A neki fin je da naljepimo. Što ta? Nisam... Ja sam boj i marinu. Ovdje je moća ova kriga. Znaš koji se kozna? Evo na primjer ovdje, što misliš znao ovaj? Može. Može. Ili ćemo ovaj? Smo ovaj. Što pa isti si. A evo ovaj što pokazuje ovaj temperatur, može? Pivica je tu, vozi se lagano jednom rukom, ruka kroz prozor, a ovdje je ekipa koja će udarati krušku, znači, znaš što te kruška posjeća?
na Hambija našeg doktora. E, koji je rekord? 991. Brate, molim te, snimaj. Ko udara sve? Ja. Tri, znači 5 kuna, 3 udarca, snimaj, snimaj. Imamo da 5 kuna sitku, znači evo. 5 kuna, 3 udarca, ajde. Ko udara prvi? Ja. Ajde. Mateo Veger je prvi, rekord je 991, ajde. Čota, zagri ruku. Zagri, ej, tuk, nemoj snimat ovo stari. Gdješ Bola Petrović u bol, te mazal, izvaločite mi. Ajde, paš. Pula, ali dobro je. Pusti još jedno, Mate Čoto, ej. Mate Čoto, još jedno, svako dva puta. Aj, aj, zamislio sam da je jako parikšio. Okej, okej. Opet dobro, ali ne više od penija. Peni za sad koga peni? Koga peni? Ajdux. 788. Ako me ovaj pređe, udaram ponovo. 780. Dobar. Ajde. Još jedno. Let's go, Chen! Dobar, dobar. Još mi treba malo jedno. Dobre, gotovo vuč, ali daj. Ja ću plesko. Ajmo, znači zadnja runda. Ajde. Osasto šamare. Ajde. Daj, aj, zadnju, pusti mene. Pusti mene, ja se kad bacaš te, pusti mene. Samaran će mi prekućira, ovi. Jer te smrćio moj mobitel. Aj, ne, već. Dobar. Jel puka? Ništa. Koji ćemo da? Ovo je za krafove. Ovo je za brod, vidiš, ovdje gore. Evo. Čekaj, dođe se udarati se vina, dogovorio već sve. I onda opet...
Koji ću dan pit? Izvolite mi. Subotu, vidit ću kaj vodi. Ima čista loza. Ima dalmatinski prošek. Ima dalmatinski prošek. Ima višnjovača. A vidi višnje, se sad. Ima, o kako mi je moj zet ispraznio travaricu. Mora ne rubeš, onda ima onda ima travarica. Onda ima... Popija zet sve. Jeli višnjovača. Kako je zet to ostrusio. Onda ima orahovača. Da vidim kako ovo. Orahovića. Onda ima još... I rogačuša. Boga, ja probao rogačuša, što je niko nije probao. Evo, izvolite lijepo, čekajte. Svaka čar. Ja ću čušiti. Popit ćemo kada je čovjek pakao fin, uljudan. Moramo jednu. I donit ćemo... Hercegovačke loze treba donijeti, prave. Ali petlitara, moramo petlitara donijeti. Mora ideš. Evo. Hvala, čaše, čiste su, čaše. Čiste, džoma. Ja ću jednu... Višnjovaču, jel? Ne, ja ću čistu lozu. Čistu lozu, dobro. Može. Sad ću ja čistu. Dobre. Vi šta ćete? Ja ću rogovat. Rogačuš. Rogačuš. Evo za vas čaša. Mislim da je ova rogačuš. Evo za vas čaša. Morate mi izbati. Ovo kako vi budete htjeli. I ja čisto takav. Rogaču, jel? Čo te si popio već? Nisam palio u 50 stupinju. Znači da ovdje nazdravimo, evo ovdje vaša čaša. Neću ja sada. Ovo sad svak i popije, pa da pijem pustinu tu. Ajde živli za brod. Na zdravje vaše. Ajde, ajde živjeli. Dobra. A znate vi što je dalmatinski prošek ili vidi ovu višnju? Ne mogu pa da se. Ima jedno. Dobra. Evo višnju vaša. Da treba večeras ili? Ne, ne. A može. Hoće ovo plaćam malo. Dosta. Do is. Ma ti ćeš me suvat. Aj živi. Živi. Probilo me. A čo, tamo sad sad malo popi, a? Ej. Ali čo, ti dobro stoji ova kapa i kao ona. Ej, da vidim, da vidim. Koliko dobro stoji, brat. Možda mi čaj kap. Ja njemu dao čao. To bilo sve u današnjem videu, a mi se vidimo kad ćemo. U idućem videu, čao. Čao, nemam košći. Alkano, šta je video? Bajdamo, znači... Vidio da... Ljuks! Šta je video? Ma, video, čao, šta ti si?